Radmilo Petrović je gostujući u Beogradskoj hronici rekao da je grip prošle sezone bio nešto jačeg intenziteta, a da se povećana aktivnost tog virusa javlja jednom u deseta godina. Zbog toga smatra sledeće godine situacija bi trebalo da bude nešto blaža. Kao drugi razlog, Radmilo Petrović ističe to što je virus gripa osetljiviji na mere koje se sprovode protiv koronavirusa. Ako sprovodimo mere, nosimo maske i držimo odstojanje, grip nema šanse da se proširi, rekao je Petrović, ali je upozorio da vakcinacija i dalje mora da se obavlja u rizičnim kategorijama stanovništva i da se i dalje održava imunitet protiv gripa, jer je on kratkotrajan. Kaže da je koronavirus agresivniji u spoljašnjoj sredini od virusa gripa i da za razliku od gripa koji ulazi samo u respiratorni trakt, korona ulazi u krvotok i dolazi u sve organe i tkiva. Podsjetio je i da se očekivalo da prvi nalet bude najjači, ali da se dogodilo da je drugi pik prvog talasa bio gori nego prvi. Radmilo Petrović ne isključuje prirodno gašenje virusa, ali upozorava da će taj proces trajati mnogo dugo. Iako je i traganje za vakcinom ubrzano, poručuje da ni ona ne može sve da završi kao čarobni štapić. Vakcina mora da se sistematski primenjuje u dugom vremenskom periodu da bi se povećao procenat osoba sa antitelima, naveo je on. Dodao je i da bi vakcinu trebalo primiti bez obzira čija je, jer je i to bezbednije nego infekcija koronavirusom.